Ti se već dugo baviš konzultingom. Baš smo sad prije snimanja pričali o tome, pa evo, možeš početi s tim početkom. Da, moj hardcore biznis, znači primarni biznis mi je konzulting. Zaposlio sam se u firmu koja se bavila s konzultingom. Znači ja sam već sa 18 godina ušao u konzulting. Nisam ga ja vodio, to da odmah ispravim, nego sam bio ko šegrt. Znači išao je glavni konzultant ili šef raditi konzulting, ja sam bio desna ruka, mali od kužine, što god mu treba. I tak sam ušao u taj posao. Malo po malo, dok sam ja već dobio znanje, ovo ono sa 26 godina, 25, onda sam već počeo voditi radionice, edukacije, konzultinga i to.